Pozdrav, Neso. Da vam sam teo da pitam šta ovaj šleper ovde? Ovaj šleper je humanitarna pomoć, moja inicijativa, bravo, moja humanitarna organizacija. Zove se iz Pirota s ljubavlju. Od ponedeljka ću ići u opštinu da se registrujem zato što mi je tako lakše da šaljem dobro kamione zbog plaćanja, jer imam podršku grada i magistra Vladana Vasića koji mi je prvi kamion, tako reći, platio za Petrinju. E, kamion se polako puni, juče je krenula akcija, juče sam bila ovde od 10 do 16 časova, do 18 časova. Danas sam od 11 do 15, eventualno 16. Dobro. Tako da od ponedeljka ljudi koji nisu čuli ili koji nisu informisani, a žele da podele nešto svoje, evo sad ćemo da ih informišu. Ako žele da dele ljubav, da, jer ljubav se množi samo kad se deli, jedino ljubav, sve ostalo se smanjuje. Ovaj, mogu da to svoje što imaju, a žele da poklone, u slobodnoj zoni magazin je otvoren od 16 do 18 svakog dana, kapija 5 preko puta pumpe zone. Volonteri će tamo da čekaju. Tvoji da... volonteri? Imam decu iz ulice, volonteri su, bravo, bravo, drugari od mojih sinova. Odlično. Deca od mojih prijateljica, tako oni će da čekaju da pakuju robu u magacin, a kad bude dovoljno za jedan kamion, pakujem u kamion i ide za Petrinju. Za početak za Petrinju, pa ide Glina, pa idu sva ostala mesta ugrožena zemljotresom, a onda ću da nastavim i dalje. Ovaj, već sam im ugovorila i gradnju kuća sa dom Terom iz Ivanjice, malo pre sam čula direktora, dala kontakt Denisu Tutkešu, koji je iz Petrinje, a sarađuje sa gradonačelnikom Petrinje, tako da su obavešteni što se tiče izgradnje kuća. Evo, ovo je moja sestričina i sestra, moja najveća podrška. Svaka čast. Ćao. Liči na tebi. Ne prodavam, nego uzimam. Ja sam carinik. Humanitarna akcija. Ovo je humanitarna akcija za Petrinju. Pirota s ljubavlju. Roba, jastuci, organi, peškiri, čarape, pantalone i sve ostalo što treba zimi da bi prespavao napolju. E, pošto ljudi spavaju napolju, ovamo sam do 15, a od ponedeljka slobodna zona kapija 5 od 16 do 18 svakog dana. Kaži mi, čiji je šleper? Ti neko... Šleper je od Dejana Konde, a vozit će ga Mihajlo i Čeda, sinovi od Dejana Konde. Da, i to je sve humanitarno? To je sve pomoć. Molim? Je li platio neko ili pomoć? Grad Pirot, ja sam rekla, Vladan, aha, Vasić mi je odobrio i platio, potpisao mi je račun, Dejan Konda vozio, odnosno njegovi sinovi. Odlično. A za u buduće morat ću da imam tri ponude da prođu na veću, da, grada. Da. Ovo je za prvi put, tako su mi učinili, zahvalna sam zbog toga, jer smo u tri dana rešili i prevoz i kamion na trgu. Hvala policiji što mi je dozvolila ovamo da stavim kamion. Dobro. Hvala svima koji su se juče pojavili, bilo je kratko vreme.